Maja, pa ti... Tako je. Maja, ti sam posljednjega, posljednjega, posljednjega. Maja, tvoje prosu te pili! Uzela sam za to. Zatvori to, patice. Jaljuše, izvoli, Jaljuše. Čekaj malo je. Dobre, palčice Ivane. Pa i nama je hladno. Sine, luk smrdi, đubre smrdi, ti smrdi, ovaj ne ti nego. Što to niste izutirali kad nismo sedeli ovdje, nego čekate da sedite pa kao otvarate prozor. Aj, sedite ja. Da se vidi kao da ste čisti da otvarate prozor. Anđela je rekla, Filip, Aleksandra, Milica i Matora, Janjuš i ja. Dobro. Izvoli, Janjuš. Šta rekla Anđela? Ja sam otvarala prozor i kad smo tražili da zavljamo. Ne, Filip i Alek, Milica i Matora, Janjuš i ja. Kakava? Miljana. Ajmo malo tiše, ljudi! Palčice! Ako možeš tiše da čujemo Janjuša. Sa sve čerkicom i pastom u ruči. Ne, nego mi vrati cigareta. Pa iskreno ti kaže, ne znam koga bi naveo. Marko, ne znam kojom logikom da se vodim. Aj, vodit ću se onako nešto. Izabrat ću Marka i Sanju. Izabrat ću tebe, Dragiću i Aleksandru. Hvala. Izabrat ću Zvezdana i Janu. To je to, tako? To je to. Hvala. Majo, izvoli. Dobar dan, dragi zadrugari, dobar dan, dragi gledoci. Da, Zorica Pane. Bliži se dan zaljubljenih, možete pokloniti poklon svojoj devojci, a možete i devojci koju volite. Možete i tuđoj. Ovako. Tako je. Što se tiče pravih ljubavi u kući, mislim da ih ima puno. Možete pokloniti poklon svojoj devojci, a možete i devojci koju volite. Tako je. Pokazali ste ovde kako se ponašaju parovi, lojalnost, vernost, poštovanje i tako dalje, da ne nabrajam. Ovako, prvi par koji je po meni pokazao emociju su Dragić i Aleksandra. Od početka imaju skladnu vezu, normalnu vezu, jedna svađica pa šta, to ćete sad natrljavati njima na nos, ovdje smo pravili koja kakve budalaštine, prema tome Dragić i Aleksandra. Drugi par su naravno Bebica i Miljana, jer Bebica je pokazao zapravo kako se ponaša lojalan dečko i neko ko voli, vidimo da na kraju zapravo prava emocija pobedi. I treći par koji još uvek nije započeo nikakvu, da kažem, neku vezu, ali sam ja tu videla neke varnice i mislim da bi to moglo da bude vrlo interesantno i zanimljivo. Moja drugarica Slađa i Janjuš. Ona zna da ja nisam ljubomorna. Šta je bilo? Bilo je. Tako da, drugarice, hvala, nadam se da se ne ljutiš. Janjuš i Slađa. Hvala. Hvala. Zorice, izvoli. Tiši samo. Hvala ti, Maja. Dobar dan svima. Ja ću glasati za Sanju i Marka. Filipa, Sara i Aleksandru Nikolić. Petrućija i Palčicu. Hvala za oko. Ana, izvoli. Dobar dan, dragi zadrugari. Dobar dan. Dobar dan, dragi.